dobar dan ili ti dobro večer. Dobrodošli u moj novi video. Evo ovako, danas krećemo kao što vidite od naselja Galenika, stajanja Galenika preko autoputa Novosadskog i idemo prema autoputu za Niš, Beograd-Niš. Vidjet ćete kako izgleda taj deo puta i sve ono što sam ranije pričao da su katastrofalne gužve, sad ćete imati prilike da vidite kako to trenutno izgleda. Samo ove desne strane naselje koje je skoro izgrađeno, završeno, pušteno radi i naravno polako se to useljava. Sa iste te desne strane, nova Nisova pumpa, kao što vidite, nalazi se ovde, na samom skretanju lakat krivina i ona polako se završava. Ovo je ta lakat krivina o kojoj pričam, ulazak sa dela puta na Novosadski put. Katastrofalne gužve, non stop, samo preko dana. U kratkom vremenskom razdoblju je nešto bolja situacija, međutim, ovde popodne je katastrofa. Naravno, danas je petak i namjerno sam iskoristio ovaj termin da vam pokažem šta se dešava na putevima grada Beograda u ovom trenutku. Vidjet ćete da je situacija katastrofalna. Sve će vam se pokazati u daljem nastavku videa. Semafori sada traju otprilike po 90 sekundi, zavisi u kom delu grada, negde traju do 2 minuta, verovali ili ne. Ovde je striktno zabranjeno zaustavljanje i parkiranje, naravno, delu puta, međutim, ljudi stanu nesmetano, čak se popnu na trotoar i trotoarom voze da bi mogli da dođu do ulaska na Altinu, tako da nije baš situacija najsjajnija. Krenuli smo, ali brzo ćemo stati, naravno, zato što semafor ne može propustiti ovoliku količinu vozila, kao što vidite ispred nas gužva, već je upaljeno crveno. Po 2-3 semafora mora sačekati da biste uopšte mogli da se uključite u saobraćaj. To je ono što nije dobro, ali mora tako. Upaljeno je zeleno, ali mi i dalje ne krećemo. Ono što je svakako zanimljiva priča, to je da usled svih ovih gužvi uvek se nekako dogodi da se upali vozila hitne pomoći, pale svoje rotacije, tako da nikad ne znate da li je to istina ili nije. Morate propustiti naravno to vozilo pod rotacijom, to je normalna stvar. Međutim, ovde recimo sad vozilo ne može da prođe od tolike gužve iza nas, nema gde. Tako da je prinuđen čovek da jednostavno sačeka koji svi ostali, jer jednostavno je velika gužva. Obično se narod tu pomeri malo levo, malo desno i propustite to vozilo. Kao što vidite, ovde je deo puta koji nema problem sa saobraćajem, ovaj središnji deo. Međutim, čim se dolazi bliže semaforu, nastaju problemi, čekanja, evo, upravo ovo o čemu sada govorim, i onda nastaje problem. Uključenje na autoput je gore prema Nišu veliki, veliki problem i tu ćete imati opet situacija da morate da čekate. Sve ću vam to sada prikazati. Najveće gužve očekujemo kod 11. aprila, kod Geneksa. Taj deo je otprilike na Novom Beogradu najgušći, a onda prema centru grada, naravno, da ne pričam, gazela, katastrofa i ono isključenje sve do otprilike Marinkove bare, Plavog mosta. To je deo gde je haos. I dalje nisu pustili ulice koje su napravili da bi se rasteretio saobraćaj dole baš kod te Marinkove bare. Ne znam zašto to nije pušteno kada je već napravljeno. Alternativa, nekoliko ulica koje postoje tu treba da se proširuju, da se rade i da budu budući ulaz, naravno, sa autoputa ili izlaz na autoput, ali niko to više mi ne spominje. Jednostavno kažem, mi od dana već nemamo prave informacije šta treba raditi i kako će napredovati radi u glavnom gradu. Jednostavno, to je sve nešto na kašičicu, tako da nemamo informacije.
ovo je vozilo hitne pomoći koje je tek sada uspeva da se probije. Mi ćemo ga propustiti, naravno. Ovo je sada to uključenje. Polete gužve sa svih strana. I dalje ne mogu da verujem da ljudi ne mogu da se pomere s desne strane, leve strane, da propuste vozilo. Nema, to je. Strašno. Znači, ne znate da li gore da siđete s mosta ili da se poplete na most. Na nadvožnjak, izvinjavam se. Trenutno je 4:15, znači najgušći deo i najgori deo dana sam izabrao namerno. To je od 4 do 7-8 haos što se tiče petka. A i radnim danima nije bolja situacija, barem posle radnog vremena. Sad pogledajte uključenje sa kontra strane da siđete na autoput. Pogledajte sa autoputa na autoput prema Novom Sadu. Pogledajte, molim vas, onu situaciju preko puta. Znači, ono je haos. Pogledajte šta je to automobila, šta je vozila. Ne mogu da se uključe ljudi. Znači, kolona ide, verovali ili ne, iza zmaja, iza pumpe. Pogledajte, imate priliku da vidite uživo kako to ide, neverovatno. Evo, tek sad, kod mosta prestaje gužva. Haos, ljudi, ovo je haos. E, ovde već možemo lagodnije da vozimo. Nije problem, nema gužve. Ovde dobro ide. Može čak i u petoj da se vozi. 90 lagano, nije problem. Gradu treba dva ovakva puta da bi bio totalno rasterećen, što neće nikada se desi, jer nema gde. I evo, kao što sam rekao, već polako sada dolazi do zastoja, polako se stvaraju gužve. Evo kako to trenutno za na kontra stranu, situacija još gora sa ove strane nego prema centru grada, ali naravno, evo, rekao sam kod 11. aprila i nisam pogrešio, znao sam šta će biti. Ja ću namjerno se provoziti do Geneksa i dole ću već polako krenuti da ne bi išao kod tog grada, to nema nikakve logike. Po ovom vremenu je najgore. I dalje čovjek ne može se probija sa kolima hitne pomoći. Znači, kakva je gužva na autoputu, pogledajte. Još jedna kola, šta se sad dešava, s koje strane, ne znam. Čujem zvuk, ali ne vidim da li je kod nas ili... Ovo je... svakodnevnica. Što kaže moj drugar, kupi škafu. Ko puši, zapali cigaru, otvori prozore, muzika i ćuti, vozi. Za nas koji ne pušimo, mi nemamo taj problem. Opa, trese deo na autoputu, bit će krpljenja vrlo brzo ovde. Propao je deo nadvožnjaka. Trenutno smo u Leru i možemo ovako proći, kao što vidite, Geneks. Čudna priča i dalje se odvija oko tog Geneksa. Niko se ne javlja. Da neko traži da napravi neku ponudu da bude totalna nula, da ne plati ništa, verovatno je to najbolje, ali teško to ide. Ovde sa deca trake
strane nemojte voziti zaustavnom trakom nikada. Nikada. Sad ću poslije da vam kažem, pošto sam obećao u jednom videu da ću ispričati moju anegdotu sa neke stvarima, morat ću da odvojim minut, dva da vam ispričam to. Samo da se probijemo, naravno, stane me na pristojno mjesto da iđem iz auta. Žabe, ja ne bi ušao u punu traku, nema šans. Nema teorije. Ma nikad. Kakvi. Čekao bi makar pola sata. Evo vidite, ovo je ono o čemu sam ja pričao ranije, da je situacija sa ovim stvarima jako, jako problematična. Zato što nemamo još ovaj završen deo obilaznice, još se radi. Mislim da će se to rasteretiti ne mnogo, ali da bi trebalo se rastereti. Ovaj pravac svi koriste zato što jednostavno gledaju da prođu s ove strane, da izađu brže, međutim nije mnogo brže nego na ostalim mostovima. Svuda su gužve ovo doba i nemate alternativu. Kada bude završena obilaznica, priča se uveliko tome da bi autoput postao običan bulevar i da će se onda ukinuti ove pune linije, žute trake, neće biti ničega, bit će običan put, tako da više neće biti problem. Ali još uvijek je to samo u domenu priče, dok se ne bude završilo, ne možemo ništa reći. Ovdje gdje su oni ispresecali sad ovaj deo puta, gdje imate punu liniju, tu je neka bila puna linija, pa je bilo uključenje, pa su oni precrtavali, znači oni su uzeli pa su precrtali pune linije, su išarali sa crnim, sa crnom farbom. Dosta loše je to uređeno, ljudi i dalje ne mogu da shvate da mogu da voze tim delom puta i to je ono što je najgore. Zato što narod ne zna, nije upućen u to, a i nemate nigde oznaku da je to urađeno, niti neki natpis, niti bilo šta, i onda ljudi ne znaju šta treba da odrade u trenutku, naravno nije zaberiti, jer nemaju informaciju. Evo, to je upravo ovaj deo puta. Kao što vidite, to je nekad bila puna traka, puna linija. Dole vidi se crna farba, kao što vidite, pa ispresecana, nova postavljena. I to je deo mi sad moramo skrenemo desno da se priključimo neko da bi izašli sa autoputa, što je matematika. Sad ćemo polako pokušati da neko se probijamo, da ulazimo, da vidimo oči pušćene. Hvala gospodine, vrlo ste ljubazni. Evo ga, i sad polako ispod nadvožnjaka silazimo na, to je spenjemo se prema Kožnom toku, Novi Beograd. Evo ga. Znači, do ovog trenutka, kao što vidite, ovaj video traje 14 minuta. Da bi samo došli do ovde, računajte još jedno 14-15 minuta da prođete, da bi došli preko mosta do određenog dela grada. Situacija malo bolja od autoputa, ali ništa specijalno. E, sad ću zaustaviti ovdje video, pa se vidimo uskoro da mi ispričam nešto. E, ovako. Šta se tu sad sve dešavalo, šta je tu sad bio glavni problem u cijeloj priči, kad sam ja vama govorio da sam ostao bez vozačke dozvole
neverovatna situacija. Kod dušće, onaj deo što sam prokazao u nekom videu, ograničenje je, kao što znate, 50. Međutim, ja prolazim svaki dan tu skoro, nisam uopšte obratio pažnju da sam prekoračio brzinu, i to ne malo. Prekoračim, boga mi, brzinu za 20 i neki kilometar, skoro 30 km na sat. Normalno oni slikaju, normalno stiže odmah slike, sve kompletno. Šta ješ, kako će kraljice Jelene, mislim da je to dolena u Rakovici, mislim da jeste, normalno, dobar dan, vi ste, ja sam, jeste vi vozili, ja sam vozio, dobro, znate šta ste uradili, znam, videli ste ograničenje, jesam, video sam, i tako da je, dobro, nebitno, kaže, ok, morate platiti kaznu i imate 3 boda, to se sve dešava u aprilu mesecu. To je 2018. godina. Ja kažem, dobro, normalno sve funkcioniše, vozim auto. Da bi mene čerka zvala 1. decembra iste godine i kaže, tata, stigla je neka plava koverta. Ja kažem, uzmi, sine, što da ne uzmeš, šta je problem? Reko, nema problema, šta god je. Ja kažem, otvori, pročitaj mi šta je, molim te. Kaže, od današnjeg dana oduzimati se vozačka dozvola na mesec dana. 30 dana u stvari, ja kažem, molim, zašto? Piše tamo, taj prekršaj, ali mi to niko nije rekao. E sad, naravno, da bi vi izvukli pouku iz cele priče kao i ja, kad dolazite na takve stvari, možete doći na neki dogovor, da se dogovorite, i ako vam se oduzima vozačka, možete reći kad. Ja vas sam znao da će im biti oduzeta vozačka dozvola, ja bi to rekao, evo, u junu. Najtopi junior, izvolite, ne treme, vozim biciklu, šetam, šta će mi auto. Tako da sam u sred zime, ni jedan jedini dan, kune vam se, nisam seo u moj auto. Ni jedan dan. Sačekao sam novu godinu, sačekao sve. Te pare što sam za gorivo bi dao, to sam odvojio, na kraju sam registrovao auto, poštica registracija, tako da je to nešto dobro svem u tome. Smrzao sam se, nazimio sam se, ali eto, jedna moja iskrena priča. Ako možete da se dogovorite, da se dogovorite, ali generalno nemojte prekoračivati, jer to je haos, hoće da dozvole. Verujte mi, ništa gore ne. Eto, jedna moja iskrena priča. Za sve vas, naravno, tražili ste, pa čisto vam pojasnim šta se tu sve dešavalo. Hvala puno svima, hvala na pažnji. Vidimo se sutra, novi video, nova lokacija. Nadam se da će vam se svidjeti cijela ova priča od Galenike prema gradu. Prijatan dan i svako dobro.